Naše putovanje je počelo pre 70 godina kada je UNICEF osnovan sa ciljem da pomogne deci čiji su životi razoreni Drugim svetskim ratom. U posleratnoj Evropi smo počeli da pružamo urgentnu pomoć u oblasti ishrane. 1947. godine dostavili smo prve pakete humanitarne pomoći i tako započeli sa radom u Jugoslaviji i Srbiji. 50-ih počinju naše prve zdravstvene kampanje prevashodno usmerene na tuberkulozu. Tokom sankcija 90-ih, UNICEF je obezbedio ključnu podršku Srbiji u oblastima ishrane i ulaganja u unapređivanje zdravlja majki i dece. Nastavljamo da podržavamo zdravstveni sistem, da bi svako dete u Srbiji imalo pristup zdravstvenim uslugama. Od 1961. širimo delokrug rada na obrazovanje. Danas radimo na tome da obezbedimo da svako dete u Srbiji ide u školu i završi svoje obrazovanje. Zaštita deteta je utemeljena u Konvenciji o pravima deteta iz 1989. godine, koja zabranjuje iskorišćavanje, zlostavljanje i zanemarivanje dece. Danas radimo na jačanju sistema zaštite dece, kako bi se osiguralo da svako dete odrasta u porodici bez nasilja. Od 1953. godine radimo na poboljšanju pristupa vodi i sanitaciji širom sveta. Tokom proteklih 25 godina bili smo deo globalnih napora da poboljšamo pristup vodi za piće za 2,6 milijarde ljudi. Od samog početka postojanja delujemo u vanrednim situacijama kako bismo doprli do dece koje su u najvećem riziku, gde god da su. Tokom poplava u Srbiji obezbedili smo higijenske pakete i školski materijal za porodice sa decom. Danas odgovaramo na izbegličku i migrantsku krizu. Naše putovanje se nastavlja sve dok svako dete ne dobije priliku da napreduje, da uči i da odraste zdravo i bezbedno. Za svako dete nada. UNICEF, 70 godina.